Opaka si. Trebala si biti muško. Shvatit ću to kao kompliment. To je kompliment. Dođi. Take care. Ajde. I pozdrav onog svog. Hoću. A neću ja njega prvo nazvati. Neću kaj, zato kaj je on zeznuo stvar. Užasno. Užasno. Ostaži se sa mnom da ja ne nazovem, je li tako?